E sad da izađemo iz grada, svi govorimo o ponoru, pretpostavljam da smo pri kraju. Ponor je pri kraju, što se tiče same mreže, ostalo je 70 metara još da se uradi i kompletan cevovod je urađen. Posle toga, pod nadzorom vodovoda, moraće da se uradi atest i kontrola kvaliteta varova, odnosno čitavog cevovoda. To bi bio otprilike kraj radova iz onoga što finansira lokalna samouprava, odnosno opština. Vodovod će uraditi sanaciju rezervoara seoskog u selu Ponor. Možda deo mreže mora da se doradi, znači mi ćemo paralelno raditi sa ovim radovima i očekujemo do kraja marta da sve to bude završeno i da možemo da puštimo vodu. I da Ponorci kraja marta piju vodu. Tako je, znači dobit će uredno vodosnabdevanje. Ono što smo više puta pričali, mi smo znatno ublažili posledice onoga kako je to moglo da bude time što smo svakog dana dve cisterne vode vozili prema selu Ponor. To će biti znači olakšanje i za sve one koji žive u selu Ponor, ali i za nas u vodovodu. Dakle, Siniša Nikolajević, a da ponovimo, radi se sada, sledeća je... Sledeća je Hađinešina, za njom ide Jastrebačka, pa nećemo sada dalje licitirati. Ima vremena, obaveštavaće. Najmanje još 5-6 ulica će se raditi ove godine, znači, eto, videli smo sinoć da imamo još ulica gde ima kvarovi koje ćemo morati da stavimo na spisak. Direktore, u ime mojih komšija iz Bek Bašte, ja vam se iskreno zahvaljujem za noćašnje reagovanje. Nije prvi put da reagujete tako brzo. Povesti ljude da tokom noći rade nije lako. To je obrazac ponašanja u vodovodu i pravilo, znači jednostavno tako smo se dogovorili i morat ćemo znači, da radimo, ne postoji dan noć, ne postoji praznik, ni subota ili nedelja. Ja se samo nadam da će biti što manje takvih neprijednih situacija.